Ko je bio 13 godina na Final Fouru, svugdje neka dođe, ja ću mu dan prstan. Ko je najstariji, koga je zavreden među sebe, dobija prstan od mene. Stavi, daj da probamo prsten da ga staviš na prstan. Da li je funkcionalan? A ono što sam izrazio sumnju i Roman me je uverio, ovo nije srebro, nego je belo zlato. Rekao je da je sve 18 karata. A inače je urađeno na CNC mašinama i to je dobar majstor. To je nešto novo, to se radi po nekim placima, se to radi, to je stvarno nešto novo. Jer vidite, unutra je sve ABA liga fiksirana, tako da to je stvarno nešto fenomenalno. To je ko? Tako, evo. Tako hoćete. I Marko sam. Pravi. Thank you.